Drugi način podrazumeva takozvano sekvenciranje vremena. Naša pažnja ne funkcioniše linearno. Znači, mi nemamo pažnju stalno. Naša pažnja ide gore-dole. Znači, koliko je nešto interesantno, koliko smo uplašeni, koliko smo zadovoljni, šta smo jeli, koliko smo spavali, tako da. Znači, naša pažnja fluktuira. I kroz neke istraživanja došli smo do zaključka da, recimo, ovde na prostoru Balkana pažnja najbolje funkcioniše ukoliko radimo nešto 28 minuta. Šta to znači? To znači, ja krenem sad da učim i moja pažnja, ona ne poraste na nivo 100%. Ne, pažnja ima otprilike 40% efikasnosti. Mi krenemo da učimo i u prvih nekoliko minuta pažnja poraste i onda počne da pada i pred kraj ponovo poraste. To je moment kad završavate sa poslom, učenjem i vičete aj samo još ovo, aj samo još ovo, aj samo još ovo da radim. Znači, pažnja ima taj sinusoidni oblik i on izgleda tako. Ako mi produžimo naše učenje, mnogo je veći pad i vi mnogo više gubite vašu pažnju. Zato je prvi princip u sekvenciranju pažnje skrati proces. Međutim, kada pitaš ljudi, da li ti majstore možda se obavežeš da ćeš da učiš 28 minuta u cugu? Pa ne možeš. Možeš ako te nešto baš interesuje, ali ne možeš. A onda pitamo, dobro, a kako bi ti zvučalo ako bi tu sekvencu podelio na još 4 dela? Pa učiš, recimo, 4 puta po 7 minuta. Da li bi mogao da držiš pažnju 7 minuta? Pa, ono kao, 70-80% bih mogao. Šta se dešava kada mi jednu pažnju i sekvencijamo 4 puta po 7 minuta? Pa onda svaki od tih 7 minuta ima svoj uspon i pad. I daleko je manji procenat pada pažnje. Ako učiš 4 puta po 7 minuta, uzmeš telefon, namontiraš ga na tajmer od 7 minuta, učiš 7 minuta, telefon kaže pip pip, zazvoni tajmer, ti prekineš, otpiješ malo vode, čaja i nastaviš dalje. Mozak se resetuje, ideš dalje. Kapirate? Znači, to je jedna stvar. Druga stvar je, kaže, a šta ako bih ja tih 7 minuta uzeo i razmontirao tih 7 minuta na još manje jedinice? Kaže, kako? Sasvim jednostavno. Znači, ti kada nešto čitaš, radiš, razmišljaš bilo šta, ti imaš nekoliko mikrosegmenata kojima zapravo operišeš. Prvi segment je prijem informacija, recimo čitanje. Drugi segment je razmišljanje o tome što radiš. Znači, segment je memorisanje i četiri je neka rekapitulacija ili obnavljanje. Imaš čitanje, razmišljanje, memorisanje, obnavljanje. ČRMO, to je akronim. Šta je poenta? Poenta je da uzmemo saznanja od ljudi koji se bave video igrama, koji kažu ovako, nikada jednu sekvencu ne raditi duže od 30 sekundi. Jedan zadatak na igrici traje do 30 sekundi, otprilike. I ti uzmeš ovako, ja čitutnem nešto, pa malo razmislim, pa čitutnem, pa razmislim, pa čitutnem, pa zapamtim, pa čitam, pa napravim rekapitulaciju, pa čitam, pa mislim, pa čitam, pa mislim i tako dalje. Znači, poenta je u tome da mi ne smemo da dopustimo našem mozgu da on linearno samo čita, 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 nego unutra, nivou mikrostrategije u našem mozgu, mi treba da znamo da sad malo čitamo, pa malo zapišemo, pa malo podvučemo, pa malo čitamo i tako dalje. I na takav način, tim seckanjem, mikroseckanjem vremena, mi ćemo doći do toga da imamo savršenu pažnju. A onda se dešava veliki nokturno. Šta se dešava onda? Dešava se to da kada se ti držiš tih procedura, čim imaš bilateralnu stimulaciju s jedne strane, imaš s druge strane da si iseckao svoju pažnju toliko da bude potpuno pod tvojom kontrolom, pa kad pitaš nekoga, da li možda imaš 30 sekundi kontrola nad svojim mišljenjem, pa mogu, brate, naravno da mogu da imam. E, i onda uzmeš jednu drugu, kad sabereš to, dobiješ rezultat. A kad dobiješ rezultat, onda te mozak nagradi. Kako te nagradi? Nagradi te sa onim starim dobrim, ala si ga opravio, majstore, svaka ti čast. On ti onda izluči kao nagradu hormon serotonin, hormon dopamin i hormon endorfin, koji kad se saberu, dobiješ informaciju, hoću još. I onda čak i ako si radio neku dosadnu stvar koja te ne interesuje, tvoj mozak tebi daje oprečnu informaciju. Ej, majstor, ovo čak i ako je dosadno, ti imaš savršene rezultate, mnogo si dobar u tome, pobedio si, ajde iz početka. Razumete? Jako jednostavno. Znači, bilateralna stimulacija i sekvenciranje vremena kod učenja.